Šta mislite, da li je Barbie Afrika kupila tih 1,5 milijon pratioca? Naravno da. Da li je u redu da budem s dečkom koji ima 21, a ja imam 14? Ne, ne, to je doslovno ilegalno. Mami, sam mami? Prodala zlato. Prodala si mamino zlato. Isuse! S kojim youtuberom nikad ne bi snimili video? I? Jel se vidimo oba dvoje? Da. Ajde. Ja moram ovako, ja se odmah naprijed ispričavam na ovom. Ovo je... Ovo. Ovo je... Progutao sam krušku, tvorevina. Progutao sam lubenicu, krušku, bombonu, ne znam. Ma nije strašno. Bok ekipo, ja sam Marko, dobrodošli na Džubus kanal i dobrodošli s posebnom gošćom. To sam ja. Ja, Mimir Makeup. Mimi, znate svi s TikToka. Prodaši novi video. Danas ćemo raditi emoji challenge i crtat ćemo emojije koje su meni ljudi predlagali i odgovarat ćemo na vaša pitanja. Tako je, zašto bi se mi samo šminkali? To je dosadno. To je dosadno. Kao, ajmo mi odgovarat, biti sočni i šminkat se. Sočni, juicy. Tako da, prije nego što krenemo na ovaj video, naravno, šta moraju napravit? Lajkat, zato što to jako pomaže, puno više nego što mislite. Naravno, subscribe-at na kanal. I šta još? Pratite. Ako ste se subscribe-ali, napišite jesam jer mi smo dobra djeca koja stavljaju srce na komentare i dosta trkeljenja, idemo raditi. Odlučili smo se za prve emoji, za druge još nismo, to je proces. To ćemo tek odlučiti. Polako, odlučit ćemo se. Kaj ali ti? Prvi emoji će bit... Meni jagoda, njoj će bit... Butterfly. Tako da, leptir i jagoda, smijem samo nešto reći. Ja ovo prvi put radim i don't judge me, okej? Kao... Marko je nervozan, nemojte biti bezobrazni. Da možete glumiti u nekom filmu, koji bi to bio film i koja uloga i zašto? Ja bi glumila u Tarantinovom filmu. Jer jako volim Tarantinove filmove i mislim da bi dobro ostala katana i onak, japanski džir. Dobro. Horor. Ja i horor imamo ljubavnu vezu, tako da definitivno Tarantino film i definitivno katana. Ja, meni sad pada na pamet Igre gladi, pošto ja jako volim taj film i skužio sam da ga jako volim. To bi bilo moj izbor, ili Igre gladi ili Harry Potter, znači nešto to dvoje. Ti bi bio Harry. Ne, ja bi bio Hermiona. Ti bi bio Hermiona. Ja bi bio ona i... Šao na stranu Igre gladi, ja sebe zamišljam kako ja krvoločki ubijam nekog s ružem, kao, evo ti. Ne, šao na stranu, sad... zamisli taj divastični moment kad su oni gorili, ona scena. Ja nisam gledala Igre gladi. Nije gledala Igre gladi, fuck! Glavnom, imati jedna scena gdje oni onak sa legit živom vatrom izlaze, to kao ide iz odjeće. Zamisli sad ja s tim nekim vatrenim make-upom. On mora imat svoj moment, znači, ja, on mora skupit na scenu. Ja sam se zamislio u Igrama gladi. Ja sam se zamislila sad, znaš ko bi ja bila u Harry Potteru? Totalno sad ne odgovaram na ovo pitanje, ali veze. Ja bi u Harry Potteru bila, znaš ono, Crying Myrtle, jer mi je taj Myrtle. Čak smo malo slične, pogledajte, znači hoćemo staviti sliku. Stavit ćemo sliku. Ja sam plačljiva Mirtla. Šta mislite, da li je Barbie Afrika kupila tih 1,5 milijon pratioca? Naravno da nije. Prije svega želimo čestitat. Da, bravo. Bravo i onako, ja uvijek kažem da treba pohvaliti tuđi trud, a... Ako nešto možeš vidjeti kod te cure, to je da se trudi. Da, ona se bolestno trudi. Da, baš se trudi, baš se vidi da je to htjela i nije onak... Znači, baš nije neko ko onak bez ikakvog truda dobio. Pa kad se trudi i baš sam sretna bila zbog nje. Jeste vi sjetite koliko je to skupo? Znači, kad su analizirali ono, recimo, kad govore da Charlie kupuje pratioce, zato kad, ja mislim da da, ali mislim da nije počela s tim, mislim da Charlie nije počela s tim da kupuje pratitelje, nego jednostavno njoj je jako dobro marketinški da je prva na TikToku, ne. To je jako dobro za nju i za njenu karijeru i mislim da sad njoj kad počnu padat follower ili kad se pišta bilo kakve oscilacije počnu dešavati da oni jednostavno kupe da to... Opet da raste. To izravnaju, kužiš. I baš sam gledala video gdje su računali koliko bi to nju koštalo, to što ona kupi, jer njoj dođe jedan, baš su vidjeli u analici, dođe jedan veliki broj followera. Okay, to je jako skupo. Znači, otprilike,
$800,000. $800,000. Što je za nju, izračunali su i to 5% njene plaće. Što se zapravo njoj na kraju isplati. Znači, Charlie kupuje followerse, Barbika ne. Mislim da ne, da. Mislim, Barbie sigurno ne, a za Charlie naravno, to je sve upitno. To niko nije rekao. Da li je u redu da budem s dečkom koji ima 21, a ja imam 14? Ovo je onak osobno pitanje. Ne. Ne, to je doslovno ilegalno. Ja sam netko ko uvijek kaže da godine su samo broj, da nisu bitne. Ali u ovom slučaju kad si ti maloljetna, to je ilegalno i to ne. To da ti imaš 16, da. Onda je to već kao ti si maloljetna, punoljetna i to nam je okej. Okay. Da, ali s 14... 14, no, nikako. No bueno, kako bi no bueno, ja rekao. No bueno. No bueno. Pričekaj da imaš barem 16 pa se nađete. Da, nađete se na pola puta. Ok, sljedeće pitanje je koje je najveće... A mi koji se random javimo s ona s leptirom, ja tu s početnom jagodom. Sad smo se javili, mi došli. Tu smo. Da, pitanje je koje je najveće koje ste ikad napravili? Ajde, evo ja ću biti kratak. Jedno koje pamtim iz osnovne škole je da nisam volio svoju nastavnicu prirode i društva. Nije mi bila draga. I onda sam ja napisao fuck you, vrlo realistično nacrtao njenu karikaturu. Sebe kako pokazujem srednji prst, sad ga neću pokazati da. Naravno. I svašta sam ja tu loše pisao za nju. Pozdrav ovim putem za Čubrilku, koja je zaista, Milka Čubrilo, puno me naučila, ali tad ja nisam bio svjestan zašto ona stroga. Nisi bio spreman za znanje. Da. Pa ne, čak, znaš šta, kad si dijete ne razumiješ taj princip zašto su stariji ljudi tak malo strogi. Zapravo stvarno žele ukazati na dobro. Uglavnom, moment svega zašto to pričam je kad sam ja došao na ispitivanje i ona je pregledavala bilježnicu. Marko, šta je ovo? A ja, ne, to nije za vas. A piše njeno ime i prezime. Nije za vas, to niste vi. Jasno vidiš njenu punđu, da je njene naočale. Kao vidiš da je to ona. Ja kao, ne, nije, ovo niste vi. Naravno da je tu bilo i roditelji, i ravnateljica, i svašta nešto. Inače sam uzoran džak, 5-0, vamo tamo, ali moram priznat, evo jedna od kardinalnih greški. Fail. Slušam tebe. Sam, kao što svi znaju, ja sam napravila zaista puno. Evo, ti si baš ponosna na to, ona. Baš, pa nisam ponosna, sram me, ali mislim, zabavno je kad je story time. Story time! Ali, story time. Da mi je drago da sam starcima te stvari priuštala, fakat nije, nemojte to raditi. Najveće, vjerojatno kad sam, sram me. Ajde, lupi! Kad sam starci, to je staroj, mami, sam mami. Prodala zlato. Prodala si mamino zlato. Isuse! I'm so ashamed! Da. Okay. Nikad to neću prežaliti, da vam nikom nije pao na pamet da to napravi. Evo, učimo s Mirtom. Ne prodati mamino zlato. Ajde, reci mi zašto. Šta te potaklo na to? Moja frendica je to napravila. I pa rekla kao, ej, ajde, još neko nek napravi. Ajde, nek ne, neko ne da mi budu. Brza lova, predobro, kaj brigate za zlato. Ja sam prvo prodala svoje zlato sa krštenja i gluposti koje mi ne treba. Evo je smiješno, ova jagoda će otići u krivom smjeru zbog ovog. Da, ja sam prodala i mamino zlato, jer je među mojim zlatom bilo i njeno zlato. Sam ću reći da sam prodala jednu jako bitnu stvar, za koju nisam znala. Nisi valjda zaručnički ili tak nešto? Jesi. Mirta! Okej, okay, definitivno su tvoja s**a veća od mojih. Ženska proda mamine... Ne, moram napraviti story time. Ovo je kraj, ovo, dosta ste dobili, kraj, sve, kraj. Reži. Gotovi smo! Mi smo zadovoljni. Jako zadovoljni. Da, mislim, moram reći da je ona ipak profesionalac. Sve dobro, ali fakat, znači Marko je toliko obsjednut s tim. Dobro je. A da, kao, zato što ti to radiš stalno. Pa meni dobro, to nije da. Svakodnevići, ali ovo je prvi look. Ok, vrijeme je da vam kažemo šta radimo iduće. Ja sam se odlučio za oblak. Ja sam se odlučila za srce Kari Valentinovo. Tako je, tako da ideš u tom duhu, malo idem ljubavnom. Idem u duhu Valentinova. Tako da idemo sad ovo skinut na 3, 2, 1. Voila, krenuli smo s drugim lukom. Dakle, jer kasnimo, jako kasnimo. Oblak, srce u nastajanju. Idemo. Idemo jako. Ide gas! Ne, reži sve, gas. S kojim youtuberom nikad ne bi snimili video? I?
I mogu uzeti neki veto, kao ja ne odgovaram na ovo pitanje. Ne možeš uzeti veto jer si ti postavio to pitanje. Ja izmišljam sva pravila. Ne možeš uzeti veto, ne priznajem. Od naših, ja ne mogu to komentirati jer ja stvarno ne znam koja je naša. Isto se ne bi s Jeffrijem snimao, da, on je ja, rasist. Jeffrey, to sam tjeli, rasist. Da, s Jeffrijem ne bi nikad snimao, Jeffrey Star biljak. Kao, ne sorry, ne funkcionira. Nikad, no funkciona, no funkciona. Nikad ne bi snimala s njim. Evo, onda s Jeffrijem ne bi snimali. I s većinom TikTokera, zato koji su užasni u YouTube-u, žao mi je. Užasni su u YouTube-u, znači Charlie, nikad. Dixie, Pixie, Mixie, katastrofa. Okej. Okay. To su odgovore. To je to. Netko je pitao kako biste se zvali da se ne zovete po svom imenu, ili ja mislim da se to odnosi kao kak bi vas vaši roditelji. Kako bi nas naši nazvali? Ja mislim da bi mene, ne mislim, nego znam da sam se ja trebao zvati, spremna? Nisam. Trebao sam se zvati Luciano. Luciano. Luciano, jer kao talijanski kužiš, pošto sam kukurin, te zamisli Luciano Kukurin, koliko to loše zvuči. Ajmo biti realni. Zvuči mi kao mali italijančić. Da li mi nije? Ali nije loše, nije mi tako loše. Stvarno, Luč, sam Č. Luciano. A dobro, malo je loše. Malo je loše. A ti, kako si se trebala zvati? Ajme, niko nije spreman za ovo. Suzana. Žao mi, jel bi ti lila Suzana? Jel bi ti onda lila Suzana? Ja sam stvarno se ispričavam ako se neko zove Suzana, ali to nije ime za mene. Zamisli mene Suza. E, Suzana je lijepo. Ali mi ne ide uz tebe. Ne ide mi uz mene. Suzana ili Nika? Dobro, ajde, Nika još i ja ide. Ali ne bi išlo uz mene, ja mislim. Mislim da nisam Nika. Nemam to u sebi. Nemaš Niku u sebi? Nemam to da budem Nika u sebi. Dobro, ja nemam da budem Luciano. A mi sad idemo ovo završiti i onda kasnimo. Javimo vam se s gotovim lukom. Nas dvoje. Javimo se gotovim. O, nas gotovi smo. Ovo je onak napravljeno u pola sata. Manje, u manje od pola sata. Na, šta smo uspjeli, to smo napravili. Ako netko ne lajka ovaj video, ja te službeno osuđujem sad. Ja, vidim te, gledaš i dolje. Ja se apsolutno slažem, kao, vidiš? Potrudili čisti smo se. Čisti bezobrazluk. Fakat jesmo. Tako da, to je bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio finalni rezultat. Sviđa vam se. Da napišite koji vam je od ovih lukova najbolji. Da. Možete isto tako pisati kako vam se svidio TikTok. Ovdje su top 3 komentara iz zadnjeg videa. Tako je, tako da hvala vam što se komentiramo. Gledamo, lajkamo. Možete nam dolje pisati ideje što želite da iduće snimamo. Može. Možda par dva ovoga ili neki novi video. Ili ne par dva ovoga. Ajmo da je, nešto novo. Ovo je bilo nove ideje, nešto inovativno. To je to, ekipa. Moj napuhnuti obraz i prekrasna Mirta vas pozdravlja. Idemo umrijeti u miru. Bokić! Tu je subscribe. Tu vam je najnoviji video i ovdje tamo je video koji preporučamo za vas, tako da klikni tu. Negdje, tu. Klikaj negdje. Aj, bok. Ćao!